Dakle, deluje kao da je to bila odmazda za hapšenje kosovskog policajca na prelazu Horgoš, koji je prešao u centralnu Srbiju i koji je prešao u centralnu Srbiju, onda je trebalo da nastavi put ka Evropi, onda je on tu uhapšen zbog zato što je navodno umešan bio u događaj u Banjskoj i delovalo zapravo kao da je to odmazda za taj čin, ali onda takođe može da se posmatra to kao da su to neki koraci koje preduzima aktualna vlast, odnosno konkretno ministar Svećla dok još ima ovaj mandat. Dakle, nije izvesno da li će biti ministar unutrašnjih poslova i dalje, da će ta vlada ostati ili da li će ono što biti na tom mestu i kao zapravo pokušava da iskoristi taj period koji ima, da onda čak i najekstremnije mere preduzme. Moguće su oni zapravo i slučajno pronašli tu odredbu zakona, da su pomislili da bi to možda bilo zgodna stvar da iskoriste, dok još imaju mogućnost. Ali ostaje nekako pitanje kako je moguće da su oni dosta tih podataka, zapravo sve te podatke, saznanja o svim tim licima, dakle to je bila serijska jedna akcija, dakle to je bilo pripremljeno. Oni su sva ta lica za koje se pretpostavilo da su povezane s policijom čekali na prelazima i zbog toga su neke lice koje su takođe žive na Kosovo, navodno rade u Srbiji za neke strukture, nisu ni došli na Kosovo zbog toga da ne bi bili takođe podložni takvim merama. Dakle, zapravo deluje da je to dobro pripremljena akcija, da su imali dobre podatke, spiskove tih ljudi koje trebalo zapravo da hvataju na prelazima. Kako se to odjednom desilo, zaista jeste upitno, posebno zato što ne deluje kao mera koja može se brani i koja može uopšte da opstane pred sudom. Tako da deluje kao da su to neki poslednji neke aktivnosti koje ministar Sveća koristi dok ima taj ovaj tehnički mandat makar. Potpuno je neshvatljivo zbog čega Beograd ofira ta lica. Dakle, zašto je Beograd potvrdio sam u svojim saopštenjima da su lica zaposlena u MUP-u? To nije morao da uradi, znači mogu da demantuje. Dakle, niko nije Sveći doneo ugovore o radu, niko nije doneo radne knjižice, pa da bi on to mogu da zna da su oni zaposleni tu. To samo po sebi nije dovoljno, da se razumemo. Dakle, sve da jesu zaposleni tu, mora da postoji postupak kojim bi se utvrdilo da jesu i da time oni ugrožavaju bezbednost Kosova i da je deportacija, odnosno lišavanje državljanstva, adekvatna mera. Ali Beograd je recimo prvo tu mogao da pomogne tim ljudima time što ne bi uopšte potvrdio te navode, a drugo, postoji pitanje koje mere preduzima Beograd da bi zaštitio te ljude. Dakle, govori se o tome da je data neka pravna pomoć, da su angažovani advokati koji će valjda uložiti žalbe, ali to je ipak pitanje koje zahteva internacionalizaciju. Dakle, ovde je reč o drastičnom, teškom kršenju ljudskih prava i to jeste pitanje koje treba se adresirati na međunarodnim forumima. I Beograd jeste u poziciji da to pitanje internacionalizuje. Da li će da učini, to nije poznato. Za sada deluje kao da je Beograd radi ono što radi međunarodna zajednica ovde na Kosovu, to se oglašava saopštenjima. Dakle, da samo saopštenjima to osuđuje, a bez konkretnih poteza i koraka. Zakon o državljanstvu daje tu mogućnost da se oduzme državljanstvo građanima Kosova pod određenim uslovima. Jedan od tih uslova jeste da ta lica imaju dvojno državljanstvo, znači ne može se niko praviti apatridom, da se ostavi bez državljanstva u potpunosti. Dakle, ukoliko ta lica imaju državljanstvo neke druge države i ukoliko se oceni da oni svojim delovanjem ugrožavaju bezbednost, poredak Kosova, između ostalog i time što su angažovani u nekoj bezbednosnoj ili obaveštajnoj strukturi druge države bez saglasnosti kosovskih institucija. Dakle, ta mogućnost u teoriji postoji. Međutim, ono što je problem, što ne postoji postupak putem kog se to utvrđuje. Dakle, ne postoje niti zakonske norme, niti podzakonski akti koji definišu bliže postupak putem kog se ta stvar može rešiti. Tako da je upitno zapravo na osnovu čega je ministar sebi dao za pravo uopšte da to radi. Dakle, u zakonu se pominje odgovorni organ, ali se ne govori da to ministar unutrašnjih poslova i da on ima diskreciju zapravo da to tačno uradi. Tako da problem jeste u tome što je ta oblast nedefinisana, u smislu postupka putem kog se takva odluka može doneti, što navodi zapravo na pomisao da je reč o jednom arbitrarnom korišćenju ovlašćenja, da je ministar diskrecijalno sebi dao za pravo da oceni da može da nekoga liši državljanstva, a onda da uradi druge stvari, a to je da zabrani, da ta lica deportuju, naloži da se oni deportuju sa Kosova i da se takođe njima zabrani ulazak na Kosovo. Kada se takve odluke generalno donose, dakle, to je oblast koja duboko zadire ljudska prava, u čitav niz ljudskih prava i za to mora postoji postupak putem koga se onda zapravo određuje, meri i ustanovljuje šta je pretežni interes, zapravo da li ta lica zaista povređuju u toj meri bezbednost Kosova ili pak postoji neka ljudska prava koja su neprikosnovena, koja se ne mogu narušiti. Dakle, moralo bi se postaviti pitanje da li je to jedina mera koja se može preduzeti u ovoj situaciji ili postoji neko drugo rešenje. Zapravo upitno je odakle ministar uopšte ima ta saznanja
da oni, evo recimo konkretno, tvrdi se da su oni pripadnici MUP-a Srbije. To je potvrdila Kancelarija za Kosovo i Metohiju, ne znam zbog čega, mogla da ostane tu nedorečena, ali pitanje je kako ministar uopšte to zna. Dakle, niko njemu nije donao ugovor o radu i rekao ja radim za MUP Srbije. Dakle, upitno je da li on te podatke uopšte ima i da li su oni pribavljeni na zakoniti način. Dakle, to se pokazuje prvo da postupak nije sproveden kao takav, u kojem bi se utvrdilo da li ta lica narušavaju neke norme ili ne i onda da li je ta mera lišavanja adekvatna tome, da li je proporcionalna tome. Dakle, to je sve ovde izostalo. I generalno u Evropi, recimo, uporedno kad se posmatra, to je jedna mera koja je ekstremna, koja se jako retko primenjuje i neki poznati slučajevi su ti da recimo se radi o licima koja su stekla državljanstvo evropskih država kroz naturalizaciju. Dakle, to su migranti recimo ili potomci migranata koji su stekli državljanstvo neke evropske države, a onda su bili uključeni neke teroristički delovanje, neku takvu aktivnost. I onda je zapravo tek nakon postupaka kojima se utvrdilo da su oni zaista činili takve neka dela, oduzeta državljanstva tim osobama. Znači, to je jedna veoma retka i veoma ekstremna mera, a ovde zapravo deluje kao da je ona preko noći, po nekom ubrzanom postupku, proceduri, bez bilo kakvog utemeljenja u zakonu, doneta i to serijski zapravo protiv više lica u kratkom periodu. To su recimo lica koje spadaju domicilno stanovništvo, dakle koja su rođena, koje cijelo život žive na Kosovu, i deluje zapravo kao da je to pre odluka koja je doneta na osnovu etničkih kriterijuma. Dakle, reč je o Srbima koji su vezani za Srbiju, pretpostavlja se da imaju određene možda i ugovorne odnose i određene primanja iz Srbije i ocenjeno je bilo zapravo da je to dovoljno da se onda njima održimo državljanstvo.